talas treba da uzme. Ovaj kontejner nije loš. E sad ću da vam pokažem najveću tugu. Ovde su bili doktori. Sećam se, moj školski doktor Colić je bio ovde. Tu smo negde uzimali vezu za telefonska javljanja u emisiji. Ovo je mogla pošta da uzme i da iskoristi ovako. A ovo je... bila kuća jednog od najboljih pirotskih košarkaša, sigurno najtalentovanijih, Jovana Tomanovića. Da li ima ovde nešto? U, neko zaključao. Mrž. Tu, i ovde su davane pare. Pogledajte ovog vožđa. A ovo je bio kafić koji je sravnjen sa zemljom.